Dragi prijatelji, večeras ćemo obraditi jednu zaista čudnu priču koja se desila u februaru 2023. godine u okolini Paraćina. Naime, negde oko 22 časa uveče u selu Trešnjevica, pored Paraćina, desio se jedan jako čudan i nemili događaj u jednoj porodici. Zapravo, neko im je zazvonio na vrata i počeo je da viče uveče: komšije, komšije, u pomoć. I kada je izašla uplašena domaćica da vidi šta se dešava, videla je svog komšiju Miloša Pavlovića, koji je bio sav krvav, u ruci je držao nož i rekao je: molim te, pozovi policiju i hitnu pomoć, izbo me moj sin i najverovatnije neću dugo izdržati. A onda je pao. Uplašena žena je odmah pozvala svog supruga, iznala je i ćebe, umotala ga je, dok je njen suprug odmah telefonom pozvao policiju i hitnu pomoć. Nepunih 20 minuta posle poziva stigla je policija i hitna pomoć. Znali su da se radi o Milošu Pavloviću, starom 50 godina, koji je zapravo tu iz tog istog sela Trešnjevica, i bio je i od ranije, doduše, poznat policiji po jednom nemilom događaju iz 83. godine, kada je ubio jednog taksistu. Ja sam ga ubio što sam morao. Dugo nam pare. Ja nisam ga u telo nigde ubao, samo u ruku i ovde u ruku. I tu mu prošlo nož ovako, on živeo 8 sati, živ bio i on, Banovo brdo bilo, bolnica mu bila 700 metra iza njegove kuće. Mogao da se zakrpi kako hoćeš, a on bio jak, 118 kila, ja nisam mogao da se bijem s njega, ja sam pripremio skakao, ako ne daj Bože, uvati me za gušu, pa kako se branim ja sam bio 18,5 godine. Ja sam u samoodbranu sam ga... Ali to je sada jedno davno prošlo vreme i sada se malte ne u tom kraju više i niko i ne seća ubistva toga taksiste. Međutim, sada je ovaj čovjek bio u životnoj opasnosti i hitna pomoć ga je zbog toga odmah prebacila u bolnicu u Ćupriji. Po prijemu u opštu bolnicu lekar je ustanovio da je ovaj čovjek mučen i da je tučen nekim tupim predmetom. Jedna ruka mu je bila polomljena, a na telu je imao 41 ranu od noža, što uboda, što poseklina. To je ukazivalo da se neko nad njim iživljavao. I kada je došao sebi u prostorijama bolnice, njega je saslušalo nekoliko policijskih inspektora i javni tužilac. Znači, Miloš Pavlović je rekao da je on doživeo torturu mučenja od strane svoje dece. Sin ga je ubadao i mučio i tukao ga je nekom metalnom šipkom, a ćerka ga je držala. Nezapamćen zločin u selu Trešnjevica kod Paraćina. Osumnjičeni brat i sestra su u porodičnoj kući pokušali da ubiju svog oca, a ubili su maćehu. Miloš Pavlović je posle odležane kazne zatvorske koju je odležao zbog taksiste izašao u kasnim 20. godinama iz zatvora i odmah po izlasku iz zatvora on se oženio. U braku je bio do 2007. godine. Miloš Pavlović je sa svojom suprugom u tom braku dobio 3 dece. Kako kaže, ta deca su u početku, kao i svaka deca, kaže, bili pravi anđeli. Bio je prosto oduševljen inteligencijom svoje dece. Govorio je da su to toliko bila pametna deca da je mislio da će jednog dana oni otići na neki fakultet i da postanu akademski građani. Međutim, sudbina nije tako htela. I Miloš nije dugo bio u braku sa svojom suprugom, on se iz samo njemu znanih razloga negde oko 2007. godine razvodi od svoje supruge. Starija ćerka ostaje sa majkom, a mlađa ćerka i sin su pripali njemu i počeli su da žive kod njega u Trešnjevici, u njegovoj kući.
Milica je rođena 1996. godine, a Marko Pavlović je rođen 1999. godine i bio je sin Miloša Pavlovića i njegove supruge, sa kojom je on tada bio u braku. Milica je bila onako tužna kada se njen otac razveo od majke, a posebno je bio nesrećan sin Marko, koji u tom trenutku ima 9 godina. Ali baš nekako, tada odmah po razvodu, Miloš počinje vezu sa jednom ženom koja se upravo razvela i počela je da živi u kući svojih roditelja, a nalazi se u neposrednoj blizini Miloševe kuće. Ona je komšinica Miloša Pavlovića u selu Trešnjevica, jer je i ona iz Trešnjevice, a ona se zvala Marina Milanović. Marina Milanović je rođena 1973. godine u Paraćinu, završila je osnovnu i srednju školu, odmah po završetku srednje škole ona se udaje, dobija ćerku, ali taj brak u kome je ona živela isto nije bio duži od 15 godina, ona se razvodi otprilike u isto vreme kada se razvodi i Miloš Pavlović. Vraća se u svoje selo i počinje vezu sa Milošem. Sada, da li je njena ćerka koju ona imala iz tog braka ostala da živi u kući svoga oca, pošto je i on živeo u tom istom selu, ja to sada ne znam, a to na kraju krajeva toliko nije ni bitno. Ono što je važno, to je, sa sigurnošću znamo, da je Marina posle razvoda bila naravno slobodna žena i mogla je da započne svoju novu vezu. I odabrala je upravo Miloša kao nekog ko će biti njen partner. I oni su počeli da žive, barem po pričama svih ostalih meštana, u jednoj skladnoj vanbračnoj zajednici. Zapravo, Marina je uglavnom živela u svojoj kući, a Miloš je živeo u svojoj. Nekada su oni bili kod Marininih, a nekada u Miloševoj kući. I Marina je za taj period te veze, koja počinje od 2008. godine, pa sve nadalje, Miloševu decu doživljavala malte ne kao svoju. Ona ih je tako i negovala, vaspitavala i brinula se o njima. I bila je ubeđena da je ta deca vole. I svi su govorili, Bože, kako je ova Marina dobra žena, brine o Miloševoj deci mnogo bolje nego pojedine majke što brinu o sopstvenoj deci. I po onim starim nekim nepisanim pravilima, svi smo se naslušali raznih priča o napaćenim, predobrim i prelepim pastorcima. Sada, u ovoj priči maćeha uopšte nije bila zla, a kakvi su bili pastorci vidjet ćemo kasnije. Razlika između Milice i Marka je 3 godine. I od samog njihovog rođenja, a kasnije i tokom odrastanja, kroz sve te njihove igre dečje dok su bili deca, a i kasnije znači u životu, Milica je uvek bila inicijator i idejni tvorac svake njihove igre ili recimo nestašluka. Sada, te neke njihove igre, one su bile klasične za taj period i to vreme kada su oni odrastali, ali nestašluci su bili baš nekako onako čudni, pa slobodno mogu reći i bezobrazni. Bar po pričama tih meštana iz Trešnjevice. Meni je jedna žena rekla iz Trešnjevice da je Milica posebno bila maštovita u smišljanju tih nekih bezobrazluka koje je ona primenjivala prema drugoj deci svoga uzrasta, a uvek je gurala nekako svog brata da on kao nešto odnese i kao da im da. I onda recimo imala bi kutiju neke lepe one bombonjere koju je doneo neko iz inostranstva ili kupio u gradu, jel te? I ona bi sada kada pojede bombonjeru uzela i ona prazna mesta napunila bi izmetom od ovce, zapravo onim brabonjcima. A naredila bi svom mlađem bratu da ode i da to odnese. I rekla bi mu doslovice ovako: ako ne odneseš tamo i ne daš onoj deci, ima da te nateram da ti ovo pojedeš. I on bi je slušao.
Eto, to je radila Milica. I baš lično dete od te žene koja mi je pričala je to doživelo. Ako je zaverovati tim ljudima iz Trešnjevice, zaista je bila zločesta devojčica. Naravno, kada bi došla kući, ona bi se pred svojim ocem ponašala kao da nema pojma o tome. Glumila je jednog pravog malog anđelka. I njen otac je uvek bio ubeđen da je njegova ćerka, zapravo Milica, zaista pravi anđeo i da će jednog dana postati neka fina dama i govorio je ona će biti ili učiteljica ili medicinska sestra. Ako ne završi možda i neki fakultet, tipa medicina ili ko zna šta. Sada, što se tiče sina Marka, kakav je tačno Marko u početku bio učenik, barem po pričanju njegovog oca, bio je dobro dete. Ali ja ne verujem da je i on isto u školi mogao da bude pravi anđelak i sigurno je tim nekim svojim đavolastim ponašanjem počeo da se bavi još od najranijeg detinjstva. Ne samo zbog sestre, nego oni su bili zapravo isti. Sada, pošto se sestra kao starija nametnula kao kolovođa u tim njihovim igrarijama i raznoraznim glupostima, to je najverovatnije zato što je smatrala da je ona pametnija, starija je i jednostavno je mislila da ne treba da živi kao ostala seoska deca. Ona je mislila da jednog dana ode u neki veliki grad i da tamo bude neka pevačica ili glumica. Čak se i time zanosila i to je pričala. Zapravo, ona je ceo taj svoj neki rani period života u svom selu Trešnjevica glumila. Glumila je jedno dobro dete i tako se predstavljala kod svog oca, a bila je zapravo od samog početka jedna zločesta i opasna devojčica. A i njen brat Marko bio je zločest dečak. I naravno, prolazile su godine, Milica je završila srednju školu, udala se i dobila je sina. I već u tom braku od samog početka počele su da se pokazuju neke Miličine anomalije i nedostaci. Pre svega u njenom psihičkom stanju i ponašanju. I bez obzira što je rodila jednog predivnog dečaka, što je sve malte ne izgledalo kao da je to zaista jedan idealni brak, njen muž je počeo da trpi malte ne jedno psihičko maltretiranje od strane svoje žene. On je trpeo svoju suprugu Milicu, pokušavao je, kako i sam je kasnije pričao, da je leči, međutim ona nije htela. Najverovatnije da je Milica imala te neke psihičke probleme od samog rođenja, ali to njeni nisu primećivali i ona nije lečena, nije bila zapravo psihijatrijski pacijent i nije imala zdravstveni karton po tom osnovu. Ali njeno ponašanje je bilo do takve granice nepodnošljivo za njenog supruga, da on jednostavno više nije mogao da trpi Milicu i odlučio je da se njih dvoje razvedu. I to se i desilo. Po razvodu, Centar za socijalni rad je starateljstvo nad detetom dodelio njemu, što opet ukazuje da je procena socijalnih radnika bila takva da su smatrali da Milica nije u stanju da brine o svom detetu, što će se kasnije ispostaviti kao vrlo pametna odluka Centra za socijalni rad iz Jagodine. I po razvodu od svoga supruga, Milica se vraća u svoju roditeljsku kuću, zapravo kod oca, u Trešnjevici, pored Paraćina. I opet počinje da luduje, da ide tamo po tim nekim seoskim krčmama, da se napija sa društvom, naravno vodi i svog brata, malte ne, ona je njemu kao neki i dalje sada opet vođa, idol, pa mogu slobodno da je nazovem guru, on je najverovatnije doživljava tako, na taj način. I njen brat Marko malte ne ponaša se kao neko ko nije dostigao intelektualnu zrelost i sluša sve ono što mu ona kaže. A sada koliko je ona bila baš pametna, to je sada diskutabilna stvar. Čak je i njihov otac Miloš u jednom intervjuu izjavio da je glavni problem
njegovog sina zapravo starija sestra Milica, jer je upala u loše društvo posle razvoda. Kad mi majka umrla, 40 dana bilo i odjednom skrenula. Od 40 dana nije za ništa. Mesec dana ga drže u Niš, pa mi javi socijalno, puštam mu, dovodim mu kod kuće. Ona pije 5 dana tablete, pa me popsuje, neću da me truješ, hoću ja da živim. I pije pivo 5 dana i ponovo završi u bolnicu. Možda otac Miloš misli da je ona upala u loše društvo posle razvoda. Možda je ona još u braku bila u nekom lošem društvu. Ali bilo kako bilo, otac Miloš govori da je u tom periodu posle razvoda Milica stupila u vezu sa nekim Rumunom. Pretpostavljam da je to neki rumunski državljanin koji je nešto radio tamo po selima u okolini Paraćina, Ćuprije ili Jagodine i da ga je ona upoznala u nekoj seoskoj krčmi. I u tom druženju taj Rumun, njegovu ćerku Milicu, koja u tom trenutku ima 25 godina, navlači na drogu i ona počinje da koristi razne narkotike. Kako kaže Miloš, prosto da nema narkotik koji ona nije probala. Sada, šta je pokazivanju samog oca Miloša najgore u toj priči? To što ona ima svog sledbenika, mlađeg brata, zapravo Miloševog sina Marka. Sada, taj dečko Marko u tom trenutku ima 22 godine. Po svim nekim standardima i kriterijumima, on bi po našem zakonu trebao da bude apsolutno izgrađena ličnost. U tim godinama apsolutno si pred zakonom odgovoran za sve ono što si uradio i u tim godinama su ljudi već bili odslužili i vojni rok i počeli da rade neke vrlo odgovorne i važne poslove. U pitanju su 22 godine. Njega sada sestra koja je razvedena, koja nije znala da brine ni o sebi i koja ne brine ni o svom detetu, ona njega uvlači u svet poroka. Ja prosto ne mogu da poverujem da je to tako. Jer gledao sam profil ovog dečka, on glumi neke mangupe, mafijaše i gangstere sa beogradskog asfalta iz 90. godina. I što je jako čudno i prosto neverovatno, gledajući taj njegov profil, kao da sam ušao u neki vremeplov i kao da sam se vratio 35 godina nazad. Gledajući njegove slike, on je u nekim šuškavim trenericama, nosi one kapuljače, zatim neke naočare, mislim tada su u modi 90-ih bile i ono da na trenerice stavite recimo Versace naočare ili bilo koje, samo da vam se ne vide oči, i one kajle koje su velike, široke, 2 prsta, malte ne kao da ste skinuli ono crevo od tuša. I obavezno privezak je ili ona velika orlušina kokarda ili neka krstača, kao da ste iguman nekog manastira. To je prosto neverovatno. I kada vidim takvu ikonografiju i takav styling iz 90-ih, prosto ne mogu da verujem da su bile uopšte takve godine i šokiran sam kada vidim da to neka deca sada kopiraju. I što je najgore, ne kopiraju u fazonu zezanja nekog, nego zato što su im i dalje idoli neki momci iz tog perioda. Da im ne nabrajam sada imena, ali oni se tako ponašaju, imitiraju, znači, njihove one poze prilikom slikanja, čak koriste i oružje. I neke njihove one čuvene anegdote iz tog perioda, kada se snima onaj film, vidimo se u čitulji. I taj Marko se slika sa pištoljem, pozira tamo kao poznati mangupi iz tog perioda sa beogradskog asfalta i samo je falilo gore da iznad fotografije stavi onaj čuveni slogan Trešnjevica, povlaka, mala bara puna krokodila. Mislim, neverovatno. Tako da ja ne znam da li je Marka sestra uvela u taj svet poroka, droge i kriminala, ili je on zapravo bio jedno pogodno tlo za uzgoj takvog korova koji se zove kriminal i porok. Međutim,
Meštani sela Trešnjevica kažu da Iver ne pada daleko od klade. Šta su konkretno oni mislili pod ovim, to sada ja ne znam da kažem, ali mogu samo da pretpostavim. Marko je lično po meni bio dečko koji je smatrao da ne želi da živi nekim monotonim seoskim životom. Maštao je da nosi kajle, da vozi brze automobile, da se druži sa mangupima iz okolnih mesta. Znači nije ga zanimalo to da kupi neki traktor i da obrađuje plodnu zemlju tamo u okolini Paraćina i da se ponaša kao i njegovi preci. On je hteo da, postane žestoki momak sa seoske kaldrme. Maštao je o tome da odlazi po tim vašarima, gde ti mangupi organizuju neke borbe pasa, gde se svašta nešto dešava u stilu tih njihovih seoskih krimi-džimi klađenja, jer bez obzira što se radi o jednoj maloj sredini, ovaj kraj Pomoravlja nije samo poznat po dobrim domaćinima koji su čuveni u celoj regiji Srbije, poznati su i po mnogim ljudima koji su se odmetnuli u svet kriminala ne samo u našoj zemlji, nego i u zapadnoj Evropi. I najverovatnije da je Marko našao uzor u nekom od njih. Sada, ko je sve bio njemu uzor, to je samo on znao, ali ono što su znali u Trešnjevici, a to je govorio na kraju krajeva i njihov otac Miloš, problematika ovo dvoje mladih ljudi postala je sve veća i veća. A boga mi i svašta se pričalo o njihovom ponašanju. Te da je Milica u selu otimala novac od dece kada krenu u školu. I zbog toga je dolazila nekoliko puta policija da interveniše. Te da je upala kod nekog penzionera i da mu je pokupila sve vredne stvari iz kuće. Te da je sa raznim ljudima sa kojima bi sedela u kafani pila uvek napravila neki incident. Ili je pokušala da ukrade novčanik ili bi ukrala novčanik. I to se desilo. Po tom osnovu nije imala prijavu, ali 2 puta je nekim ljudima iz susednih sela nestao novčanik, a oni su sedeli upravo sa Milicom u društvu. Sada, da li je ona nekim svojim mađioničarskim trikom doprinela tome da nekom od njih nestane novčanik ili ne, ili su oni sasvim slučajno izgubili isti, to je već neka druga priča. To ne znam. Ali ono što znam, to je da su u selu svi počeli da pričaju da treba izbegavati Milicu, čim je, znači vidite, treba da pobegnete od nje, treba da zaključate vrata ako ona ide i nisu voleli da ona dolazi. Zato što se pričalo da je počela da krade po kućama. To pričaju meštani sela Trešnjevica. Takođe, desio se i jedan nemili incident 2021. godine. Milica se zapila u seoskoj kladionici i sada dobro ste čuli u seoskoj kladionici, jer nažalost sela u Šumadiji više nemaju one razvijene seoske zadruge gde su funkcionisali i jako uspešni domovi kulture sa onim kulturno-umetničkim društvima, a mnoga sela su imala i biblioteke, pa na kraju krajeva imali su i redovne bioskopske predstave. Dolazili su i raznorazni folklori, pevači iz velikih gradova. Sada više toga nema. Ali bitno je da ima kladionica i da se posmatra direktno utakmica ili neka konjska trka iz Londona. I sada momci iz sela, kao što je recimo i ovo Trešnjevica, nemaju pojma kako se zove neka sorta visokorodnog kukuruza, ali znaju kako se zove pobednički konj sa trke u Londonu i ko je pobedio na derbiju. To je bitno da znaju. Čak znaju i imena najboljih pasa trkača. Došla su neka nova vremena i očigledno neki novi klinci su sada zastupljeni po selima koji ne znaju šta je motokultivator, ali znaju imena i prezimena svih beogradskih mafijaša i gangstera iz 90. godina. To je najbitnije da se zna. I datume ko je kada
poginuo. Niko ne zna ko je bio Boško Buha i gde je on poginuo. Niti zašto je poginuo, niti u kojoj vojsci. I to valjda nikome više nije bitno. Ali zato svi znaju gde je recimo poginuo Ane Grebenarević. I dok su oni tako sedeli i pričali ko je koga roknuo, kog datuma na beogradskom asfaltu, Milica Pavlović u toj istoj kladionici, dok se čeka utakmica Real Madrid-Liverpool, ona ustaje i izvodi striptiz u pijanom stanju. Skida se potpuno gola, 15 momaka iz sela koji su se zadesili u tom trenutku u toj kladionici bili su u šoku. U tom trenutku nailazi i njen brat, tu dolazi do nekog smeha i iščikavanja, šta je sada Milica zezala svoga brata s ovim momcima, ja to sada ne znam i šta se sve tu tačno dešavalo, ali ono što znam, to je posle da je Marko na svom profilu uputio javne pretnje svim tim momcima kako će da ih pobije zbog toga što ga nisu ispoštovali. Na mnogo lošeg dečka ste udarili. Zajebali ste se. Video sam od svih strana. Neko mi je uništio jako bitnu stvar u životu. Rođenu sestru. Na pogrešnog čoveka ste naleteli. Ovo se ne oprašta. Ćerkinog mi groba. Ovo vam je zadnja poruka. Da vam oprostim neću, za sestru to da znate. Ako mislite da otvorite onu štalu vašu seosku od kladionice, na ovakav način koji vi radite i njoj opet bude dozvoljen ulaz tamo, da je vidim sa vama, kao juče, ima mnogo da vas košta. Ja se kunem Bogom da sam mrtav ozbiljan. Moja Milica je zlo, vrlo dobro znate. Ovo kako je juče gola bila u centar sela sa vama, da dozvolim da se tako ponašate, neću sigurno. Želim da znate da tu kladionicu njoj ulaz ima da bude zabranjen ako želite da radite bez problema. Ovo nepoštovanje prema meni sa vaše strane i rođene sestre, da me je rođena sestra onako spušta, sa vama 15 tamo, u onu seosku štalu vašu i da mi kaljate ugled, vi koji nemate ni malo kulture, ni jedan od vas. I da dopustim ovo, vi ste se zajebali. Ti zumbo, klošaru jedan u kočni, treba sramota da te bude. Da mi montirate vas 20 klošara rođenu sestru, da ona sedi gola sa vama, a vamo ste mi drugari, pobiću vas, ćerkinog mi groba. Od vas čekam objašnjenje da spremite. Za ovo nepoštovanje od rođene sestre prema meni sinoć, da ona sa vama 15 sedi muški, sedi gola i vi joj i dalje tamo davate alkohol da koristi. Vi da me rušite, ja da je lečim, još sa vama tamo gola. Vi koji za nju ništa niste uradili, osim samo što ste je ismejavali i bežali od nje. Ovo neko ima da mi objasni. Kao što vidite iz priloženog, Marko i nije bio neki momak od visokog ugleda u tom svetu kriminala u svom selu Trešnjevica. Jer da jeste, niko ne bi smeo da se šali na ovaj način sa njegovom sestrom. Ili sa njim. Zamislite vi period 90-ih, neko je glavna faca u gradu i njegova devojka se recimo nadrogirala ili napila i skine se gola i šeta Beogradom. Ja garantujem da od 2,5 miliona ljudi, ili ajde od 2 miliona ljudi u ovom gradu, nju ne bi niko video golu. Ne bi smeo da je vidi. Ni obučenu, a ni golu. A kamoli Bože sačuvaj da priča da je video. Ili ne daj Bože sada posle ovi telefoni pa da to slika. To je kao da ste izvršili samoubistvo. A ovde u selu ovaj momak glumi nekog baju, nekog mafijaša, a sa njegovom sestrom tamo prave, mislim, cirkus. Ona je glavna luda u toj kladionici. I umesto svi sada da gledaju utakmicu, oni gledaju kako ona pleše gola. Drugo što se da primetiti, to je on se kune kako će sve da ih pobije i kune se u grob svoje ćerke. Ja nisam naišao na podatak da je Marko uopšte bio oženjen i da je imao ćerku, ali iz priloženog vidi se da je imao ćerku koja je umrla. E sada, da li je to neka njegova fantazija, iluzija, ja stvarno ne znam, ali ne znam ko bi se kleo u grob nepostojeće ćerke. Mislim, jedino da je baš totalno odlepio. I to je bilo 2021. godine i
na sreću, eto ja slobodno mogu reći na sreću, njegove pretnje se nisu ostvarile. Nikoga on, hvala Bogu, iz ovog sela nije ubio zbog toga što je njegova sestra bila gola u seoskoj kladionici. I nemojte misliti da su se ovakva njihova bahata ponašanja odvijala samo po seoskim kladionicama i tamo nekim seoskim kafanama. Ne, to isto bahaćenje se odražavalo i u njihovoj porodici. I u očevoj kući su se tako ponašali. Ali koga su oni maltretirali tamo? Oni su maltretirali svoju maćehu, koja je zapravo jedna divna i dobra žena, koja je ustajala u 6 sati ujutru kako bi im spremila doručak, koja im je pravila krofne, koja im je pravila i lenje pite i sve ono što vole deca. I ona im je pružala ljubav, ali oni su bili na nju kivni iz nekog samo njima znanog razloga. Najverovatnije da su oni u njoj videli razlog zašto se njihov otac razveo. I mrzeli su ovu ženu bez razloga, jer ona nije bila povod razvoda njihovog oca. I oni su maltretirali ovu jadnu ženu. I ne samo što su je maltretirali, oni su počeli da je tuku. Znači nije to samo bilo ono psihičko maltretiranje. U početku su oni sve ručkali kada im ona stavi, a kasnije kada bi pojeli rekli bi ova tvoja pita nije bila nikakva. Ove krofne su bile najgore koje smo pojeli. Jesi u njih stavila otrov zla veštice i zla maćeho? Oni su kinjili ovu ženu, a onda su počeli i da je tuku. I ona je sve ređe provodila vreme u njihovoj kući. Boravila je u svojoj kući. Ali ovo dvoje malih zlih demona, oni su dolazili kod nje kući kako bi je maltretirali. I kako bi joj tražili novac. Jer i Marko i Milica niko od njih nije radio. Nisu bili uopšte sposobni da zarade i da se brinu o sebi. Doduše, Marko je imao neke krimi-džimi izlete, pokušavao je da diluje drogu i zbog toga je bio uhapšen. I bio je i osuđen zbog toga i procesuiran. A onda, posle toga je radio i neke krađe, sitne krađe po selu i po gradu i opet je bio uhapšen od strane policije. A onda je odlučio da se bavi i iznudom, pa je otišao kod nekog momka u Jagodini, tamo je imao neki incident gde je dobio batine, ali je na kraju dobio i prijavu za nasilničko ponašanje. Jer bez obzira što je dobio batine, jedan od momaka koji je učestvovao u tuči dobio je teške povrede koje mu je Marko naneo. I šta se još dešava? On je jednu od svojih sestara isto pretukao i zbog toga je bio na sudu i suđeno mu je 1 godinu dana i na kraju je i dobio presudu da treba da ide 1 godinu dana u zatvor za nasilničko ponašanje u porodici. E sada, da li je to bila u pitanju Milica ili neka druga sestra, to sada meštani baš i nisu hteli da se izjasne, jer iskreno da vam kažem, tamo iz Trešnjevice nerado pričaju o Marku i o Milici. Kako kažu, to su demoni koji će se kasnije osvetiti našoj deci. I zadnji put, kada je Milica opet imala ko zna koju prijavu od strane meštana, da je uzimala deci tamo kod autobuske stanice kada idu za Paraćinu školu, da im je tražila i uzimala novac i da ih je šamarala, imala je prijavu i došla je policija iz Paraćina i ona se potukla sa policijom. I imala je krivičnu prijavu i zbog toga, Milica. Znači, i jedno i drugo imali su krivične prijave. A Marko znači i presudu za nasilničko ponašanje i trebao je da ide svakog trenutka u zatvor. I negde baš posle Nove godine, 2023. Marko je dobio tu presudu od strane Višeg suda u Jagodini, da treba da ide izdržavanje zatvorske kazne. On je postao sve nervozniji i onako bahatiji. A u tom trenutku i Milica počinje
jako čudno da se ponaša. Kako je sam njihov otac Miloš rekao, to je najverovatnije posljedica prekomerenog konzumiranja raznoraznih tih nedozvoljenih supstanci i valjda se sve to pomešalo u mozgu i oni su prosto odlepili. I Marko, a i Milica. Milica je u jednom trenutku opet upala kod jednog čoveka, znači odmah posle Nove godine, i otela mu je deo penzije koji je imao na stolu. Bio je spremio čovek da plati neke račune za struju, za neke druge stvari, onda mu je uzela taj novac. Znači, ponašali su se jako bahato prema svima. I sada, šta oni rade? 7. februara, oko 19 časova, po nagovoru, pretpostavljam, Milice, Marko dolazi do kapije kuće svoje maćehe i onda staje na zid, preskače preko one kapije, prelazi tamo, onda otvara rezu, pušta svoju sestru unutra i ulaze u dvorište njihove maćehe. Marina je čula da je neko ušao u dvorište, izašla je ispred kuće i u tom trenutku nailazi odmah na Marka i on je pesnicom udara u predelu lica. Nesrećna žena pada i Marko počinje tu da je šutira u predelu glave, grudi i stomaka. Pritrčala je i Milica i pridružila se batinjanju. A onda su uhvatili nesrećnu ženu za ruke i noge i uneli su je u kuću. I tamo su počeli mučenje tako što su ženu stavili na kauč u dnevnom boravku, iz kuhinje su uzeli viljuške i neke noževe i počeli su ovu nesretnu ženu da bodu po celom telu. Izboli su je i po tabanima i po rukama, sekli su joj i delove ušiju. Znači, ponašali su se prema njoj kao pravi dželati. A onda je Marko pikslom počeo da tuče ovu nesretnu ženu po glavi i prosto joj je smrskao lobanju, da bi na kraju uzeo veliki kuhinski nož i ovoj nesretnoj ženi, znači Marini Milovanović, prerezao vrat. Zamislite šta je ovaj mladić od 24 godine uradio svojoj maćehi koja ga je od 9. godine čuvala, pestovala i negovala. I pokušavala je da od njega napravi čoveka, da ga izvede na pravi put. Za svu njenu dobrotu on je prema ovoj ženi pokazao krajnju monstruoznost i malte ne platio joj je svu tu dobrotu najgorim mukama koje samo može da smisli neki demon iz pakla. Mučenje nesrećne Marine Milanović trajalo je puna 3 sata. I šta onda rade dalje? Kada su ubili Marinu, oni zaključavaju ulazna vrata njene kuće, izlaze iz dvorišta i odlaze kod svoga oca. On je u tom periodu već bio u dubokom snu. To je bilo 22 časa i 10 minuta. I pošto su imali ključ od kuće, ulaze i dok je čovek, znači, još onako spavao, ležao, pospan, Marko ga gvozdenom šipkom udara po telu i tada mu lomi ruku, a onda skače na njega i u jednoj ruci je imao nož, a u drugoj onu šipku i šipkom ga je tukao po glavi, a nožem bockao po telu. Samo me uzjaho, ovako sam spavao na stranu, uzjaho me i bo me, ništa nije pričao, samo me bo. I u tom mučenju se pridružuje i njegova sestra Marina. Oni su ovog čoveka mučili i najverovatnije hteli da likvidiraju, kao i svoju maćehu Marinu. Međutim, ovaj čovjek je nekako uspeo da se otrgne i u tom trenutku je udario Marka koji je pao sa kreveta i ispustio je nož koji je držao. I bez obzira što je čovjek bio sav isečen po telu i što mu je bila polomljena ruka, on je uspeo zdravom rukom da uhvati nož i da nekako zamahne i da uplaši ovo dvoje od droge poludelih ljudi i istrčao je iz kuće i pravo je otrčao u komšiluk da od komšije zatraži pomoć.
i zamolio ih je da pozovu policiju i hitnu pomoć. Naravno, policija je krenula u potragu za Markom i Milicom, da ih pronađu i privedu zbog nasilja nad ocem, međutim, nije uspela da ih pronađe to veče, zato što se ovo dvoje huligana sklonilo kod jednog svog prijatelja. I tek sutra dan, rano ujutru, bio je ponedeljak, ljudi su čekali autobus kako bi otišli na posao do Paraćina. Na autobuskom stajalištu se pojavio Marko, koji je bio onako sav u krvavoj garderobi, smejao se, pričao je kako je bila neka dobra utakmica, da je prosto oduševljen potezom nekog igrača, mislim u pitanju je bila košarka, NBA liga i svašta nešto, onako krvav, svi su znali da je narkoman, nisu hteli ni da ga pitaju zašto je krvav. Seo je u autobus, otišao je za Paraćin i odmah čim je izašao iz autobusa, uputio se u policijsku stanicu. Ušao je tamo, prišao je dežurnom policajcu i rekao je: ja sam Marko Pavlović iz Trešnjevice i došao sam da se prijavim zato što sam zaklao svoju maćehu. I kada ga je ovaj preneraženi policajac pitao: šta si bre uradio? Kaže: zaklao sam svoju maćehu Marinu Milovanović iz Trešnjevice. I to sam uradio sinoć oko 19 časova. A posle toga sam pretukao svoga oca, Miloša Pavlovića. I policija je već to imala u evidenciji, zato što je izlazila tamo. Odmah su uhapsili Marka, pozvali su advokata po službenoj dužnosti i tužioca i Marko je dao kompletno izjavu kako je sve tačno uradio. Sve je priznao od A do Š. I rekao je gde se nalazi i njegova sestra Milica, kod kog su zapravo druga bili. I policija je tamo pronašla i Milicu, privela je i nju. Ona nije znala navodno ništa da kaže, jer je bila pod velikim stresom. Kako su rekli policajci, bila je u nekoj vrsti šoka, sva se tresla i nije znala šta se desilo. Niti prethodnog dana, niti zašto se sada nalazi u policiji. Paraćinska policija uhapsila je 23-godišnjeg Marka P. iz Trešnjevice kod Paraćina zbog sumnje da je ubio maćehu i teško ranio oca. Policija je takođe uhapsila i njegovu 27-godišnju sestru Milicu P. koja se sumnjiči da mu je pomagala u izvršenju ovih zločina. I celo selo Trešnjevica je bilo u šoku. I ne samo Trešnjevica, nego i ceo Paraćin, pa i celo Pomoravlje. Svi su govorili o ovom strašnom događaju. Čak neki ljudi su govorili: eto, Marina je bila divna maćeha. Vodila je toliko računa o svojim pastorcima, a eto kako joj se vratilo. Sada, neki su govorili: eto, to je takva sudbina. Neko je govorio: to je neko prokletstvo koje imaju Pavlovići. Ali kako to prokletstvo koje imaju Pavlovići sada da zadesi nesrećnu Marinu i predobru? Čime je ona to zaslužila? Što je čuvala Pavlovićima decu? To nije u redu. I svi koji su bar malo nešto onako hteli da kažu o tom događaju, malte ne sa nekom dozom straha, su govorili da je ova nesrećna žena stradala kao mučenica. Od ruke istih onih koje je ona odhranila i učestvovala u njihovom odrastanju i u vaspitanju. Sada, što su oni odlučili da budu neljudi, to je neka druga stvar. To Marina nije kriva. Marina je sahranjena na seoskom groblju, prisustvovalo je celo selo, svi su bili tužni, plakali, bio je tu i njen partner Miloš, koji je isto plakao za svojom voljenom Marinom, jer on ju je ipak voleo, i govorio je da se nada da njegova deca neće izaći iz zatvora bar dok je on živ.
jer ne bih voleo da ih više vidi. Ja sam ga isterao iz kuće, nemam s njima veze. Ja sam Mariji, moje ćerki, rekao da go napiše da pismo, da mi ne traži nikakvi paketi, nikakvu buću, nikakvu poslao sam go jedan paket ko žensko, da ima, ajde a njemu nisam ništa. Nema pravo da me pogleda, a kamoli Mariji sam rekao da napiše pismo, da ona oca nema više, da gledala kad me bo i da me upotrebio šipku u glavu, da nisam iskrenuo glavu, da mi izlami rame, preklamujem me. Kaže da je malo dobio 20 godina, jer suđenje je trajalo godinu dana. Marko Pavlović je osuđen na 20 godina, a Milica Pavlović na 10 godina zatvora. I Markov otac Miloš smatra, bar što se tiče kazne za njegovog sina, da je ta kazna premala. Rekao je, trebao je da dobije maksimalnu kaznu, jer on je te večeri ne samo ubio moju suprugu Marinu, on je 3 sata uživao u njenom mučenju. I za svaki sat tog mučenja trebao je da dobije bar po 10 godina zatvora. Jer ovo dvoje mladih ljudi je bilo prijavljivano policiji bezbroj puta. A samo nedelju dana pre ovog događaja Marku je postala pravosnažna presuda da ide godinu dana u zatvor. I ovaj mladić, umjesto da je otišao godinu dana na izdržavanje zatvorske kazne, pa da tamo malo razmisli ko je i šta je i za koju priču. A on je odlučio, pre nego što ode na izdržavanje te zatvorske kazne, da izvrši barem jedno ubistvo. Valjda da bi bio veliki baja kada ode tamo u zatvor. Ali Marko nije odlučio da se obračuna sa nekim opasnim momcima. Ne iz Paraćina, Jagodine ili okoline, nego nije smeo da pogleda nikog u oči iz svoga sela. Čak i od onih 15 momaka kojima je pretio, mislim, ćerkinog mi groba i ne znam u šta se sve već kleo, kao što ste videli, nikog od njih nije imao hrabrosti da pogleda popreko, a kamoli da preduzme bilo šta protiv njih. Ne, on je odlučio da se obračuna sa ljudima koji su ga hranili. Ubio je svoju maćehu, koja ga je hranila od njegove 9. godine. I polomio je ruku svome ocu, koji ga je podizao od njegovog rođenja, pa do trenutka kada je otišao u zatvor. Marka u zatvoru obilazi starija sestra. Miloš nema nameru niti da se pomiri sa sinom, niti da ga ikad više vidi u životu, niti da mu oprosti ono što je uradio. Što se tiče pokojne Marine, za izrečenu presudu koja se odnosi konkretno na Marka Pavlovića, nije zadovoljna ni Marinina ćerka. I ona je rekla da je ta kazna premala i da će ovaj mladić iz zatvora izaći još osioniji i još opasniji nego što je bio. I zato ja molim ovom prilikom sve one koji određuju ovakve kazne za ovakva krivična dela, da ne razmišljaju samo o tome koliko će država uštedeti ako se izrekne neka manja kazna. Neka razmisle i o osjećanjima najbližih koji su zapravo najviše i ugroženi od tih lica kojima se izriče ta kazna. Jer šta mislite? Da će Marko otići da zagrli svoga oca koga je pokušao da ubije? Ili da ode kod Marinine ćerke kako bi tražio oprost zato što joj je ubio majku? Ne, neće. Ne do Bog da se uopšte on pojavi više na nečijim vratima, a koji imaju bilo kakve veze sa pokojnom Marinom i uopšte sa selom Trešnjevica. Jer ovaj momak može samo izaći još opasniji i još luđi iz zatvora. Međutim, sudska presuda je takva kakva je. 20 godina zatvora. I Marko Pavlović je izdržava i ako je bude izdržao u celosti, izaći će sa 44 godine iz zatvora.
ako bude dobio zbog dobrog ponašanja i 1/3, izaći će sa 32 godine iz zatvora. Da li će on biti koristan član društva ili neće, o tome neka razmisle i razmišljaju oni koji određuju ovakve kazne. Jer ako neko sa 24 godine života nije uradio ništa korisno za ovo društvo, onaj ko određuje takvu kaznu, njemu je valjda dovoljno da donese zaključak da je takva osoba nekorisni element ovog sistema i zajednice. Što se tiče Milice, to uopšte ne bih komentarisao, jer mislim da je njena sudbina posebno strašna i paklena sama po sebi za nju. Ona je dobila 10 godina zatvora kao saučesnik u celoj ovoj priči i smatram da je život ove mlade žene totalno uništen ne zatvorskom kaznom, nego njenom željom da zapravo uništi samu sebe. I ne znam zašto je ova žena to uradila, osim ako zaista nije bila psihički nešto totalno rastrojena, možda još od samog rođenja, ali na kraju krajeva ova mlada žena je prošla zatvorsko veštačenje i proglasili su je uračunjivom, zato je i u zatvoru. Slučaj Marine Milovanović ne sme biti zaboravljen i ona je nažalost evidentirana samo kao još jedna karika u neprekidnom lancu femicida u Srbiji. Dragi prijatelji, ja bih voleo da čujem i vaše mišljenje u vezi ovog slučaja i da napišete u svojim komentarima da li znate neki sličan događaj iz vaše sredine u kojoj živite. A do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam.